Raditi, raditi, samo raditi. Ko radi, ne boji se čega, Pajo? Vladi. Tako je, sine. Zdravo, Lucko. Zdravo, Bogu. A Sava ispade brže od tebe. A vidiš? Ko staje? A? Jeste meni živ zdrav. Ima i vode. Bravo, sine, bravo. Znao sam da si najbrži. Sad vam pokažem moj otac kako se to radi. Daj tata da te snimam. Ode kod mene, bre. Sve tu borom. Kako ovo? Bravo, sine. Bravo. A ovo su lazine rupe. Zašto? Šta sadimo, Laki? Krompir. Tako je, sine. A posle šta sadimo? Šta sadimo posle? Luka. Da nam ne bude buka. Zati i... Ajmo se još da idemo na isto mjesto. I poslije mislio da je pratim. Ne, vidio sam da se okreće ona njena drugarica. Ona je Gabor jedan.